Ja. Dobro jutro, Šamsudine. Prije bi se moglo reći dobar dan, gospodine primarius. Kako dobar dan, šta je bilo? Pa, pogledajte šta je bilo. Dobar dan, uveliko. Isusa ti. Allaha mi, ja. Šta? Ej, stao mi je sat. Ej, bolje da vam je stao sat nego da vam je stalo nešto drugo, jel tako? Sat uzmijete, odnesete ga popravim sa IG, a ovako kad vam stane nešto drugo, zdravstveno, tu nema popravke. Kako nema popravke? Što bi meni stalo? Nema i što stati? Što dobrljaš, Šemsudine? Allaha mi, moram na sastanak, zakasnim. Isusa mi, ovo se nešto čudno dešalo.